Mali znak pažnje za vašeg i našeg predsednika. Znam da običaj kad dođe neko nov da mu se daje dres, ali to je neki znak zahvalnosti i za njegovo obećanje da će i dalje da bude u našem klubu i da pomože koliko koliko on može. Hvala, brate. Ovo mi je jako, jako drago. Ja, evo, tri godine nisam imao ni majicu, ni dres, ni ništa od Fudbalskog kluba Radnički, ovo ću čuvati do želje. Hvala.